Dobar dan prisutnima. Kao što red i nalaže, prvo da se zahvalim na izuzetnom domaćinstvu Voždovcu, da u kratkim crtama prokomentarišem ovaj meč koji je odigran u izuzetnom terenu, na jednom lepom objektu, da kao što smo i znali u analizi utakmice da je Voždovac tim koji ima jedan izuzetan stil igre, želi posjed sa dosta rotacija, sa dosta mladih igrača i čini mi se ovako sa jednom dobrom vizijom i perspektivom i ja im na tome čestitam. Što se tiče ekipe moje, ono što bih prvo istakao to jeste da želim da im čestitam na osvojenom bodu, da želim da im čestitam opet i na pobedi u Nišu, tako da pred nama su dani gde ćemo da radimo, gde ćemo one nedostatke koje smo uočili da ispravljamo, a u odnosu na potencijal tima da radimo na izgradnji nekog stila igre. Zadovoljan sam sa ovim rezultatom, nešto specijalno ne bih komentarisao sad detalje s utakmice, tako da to bi bilo to s moje strane. Hvala. Dobar dan još jednom svima. Prvo da se zahvalim kolegi na lepim rečima, isto tako mogu da uzvratim reči hvale i čestitke na uspešnom i dobrom startu sa novom ekipom. Ono što je za nas, ajde da kažem tako, značajno i važno, mi u play-off smo ušli sa ambicijama i mislim da i ovoj utakmici ono što smo želeli je pobeda, uz neku ideju koju mi želimo da sprovodimo u svakom trenutku što tiče same igre, rotacija igrača u sklopu tog sistema i te ideje, tako da možda smo negde, da kažem, izgubili neka dva boda jer smo igrali na našem domaćem terenu, pokušali smo da do kraja utakmice, da kažem, izvučemo bolji rezultat, nismo uspeli u tome i ono što nam preostaje naravno da se okrećemo sledećim izazovima. Play-off je u tome važan i značajan jer imamo bar u ovom našem prvenstvu utakmice na najvišem mogućem nivou sa najkvalitetnijim protivnicima, tako da se unapred radujemo daljim utakmicama i izazovima koji su pred nama. Isto bih se hvalio svima prisutnima i stvarno mislim da su momci i jedne i druge ekipe igrali fair, korektno, utakmicu onako pravu, prvenstvenu, tako da eto, s te strane zahvalnost i jednoj i drugoj ekipi. Hvala vam što ste došli, toliko od mene. Hvala puno,